Da li sam za smedu? Normalno. Hvala Bogu. 100%. To je to. Plate veće 30%. Normalno. Hvala Bogu. 100%. To je to. Šta mislite o paradi ponosa? Ništa, ništa. Ni ne mislim na to i ne treba da se održi. Neki idu tamo gde ih niko ne vidi, nek se... Doviđenja. Protiv su parade. Znači, ne treba da se održi, ne treba ništa. Ja to neću da vam govorim. Ne, hvala. Pa ne mislim ništa, glupost. Sve je loše. Ne mislim ništa, eno njih pitati. Pa šta da kažem? Ne bi ja to pustio, ne paradu ponosa, nego ništa da ne ide kroz Srbiju. Šta je to znači parada ponosa? Isto ko kad bi ja sad stvorio nešto pa da idem kao parada ponosa. To nije, mislim, svako nek ima svoje, svaki, cenim sve, svako, kako da kažem, svoje što ima i gejove i šta ja znam, ali ne bi dozvolio, mislim, i zbog bezbednosti, kako zove, svega. Ne, nikako. Nešto me ne pitati. Ma ne mislim ništa, brate moj. Ne znam zašto mislim sad. Evo Jović. Pa ne mislim, šta ima da mislim, brate? Mislim o svojim problemima. Šta mislim o paradi ponosa? O paradi ponosa, pa mislim da ne bi trebalo da se dozvoli. Upravo zbog toga što očekuje veliki nered. Jedino zbog toga. Ja nemam ništa protiv njih. Oni da rade u svom stanu, u svom intimnom kutku šta hoće. Ali nemojte izazivati one koji to ne vole. Jedino tako, ništa više. Da li sam za smedu? Normalno. Hvala Bogu. 100%. To je to. Plate veće 30%. Normalno. Hvala Bogu. 100%. To je to.